Svi pamtimo lepu devojku iz Paraćina koja je nastupila na Beoviziji 2006. godine pesmom Romale Romali. Malo je reći da nas je sve ostavila bez daha svojim izgledom. Hitovi su se nizali, a Ana je izgledala sve bolje i bolje. Ana je bila jedna od najzgodnijih pevačica na estradi. A onda je Ana ušla u vezu i brak sa kontroverznim reperom Rastom. Sa njim je dobila ćerkicu, a svoj izgled je drastično promenila budući da je dodala veoma veliki višak kilograma. Nakon razvoda sa Rastom, Ana je rešila da vrati svoj život pod kontrolu. Ana je počela redovno da vežba, drži dijetu i vrlo brzo su se prvi rezultati videli. Ana se polako vraćala u formu. I Ana sada izgleda ponovo bolje nego ikada. Važi za jednu od najzgodnijih pevačica na estradi. Ana je svakako na listi u vrhu najvećih estradnih transformacija. Za više fotografija zapratite ovaj kanal.